Dragi Piroćanci, evo tako ću da kažem, ili svi vi koji pratite naš portal, svi vi koji ćete otvoriti Facebook, svi vi koji ćete pratiti na našem YouTube kanalu, ja želim da vas pozdravim i da se ovog trenutka zahvalim gospodinu gradonačelniku Vladanu Vasiću što je prihvatio ovaj razgovor na ovakav način. Dakle, svaka tačka, svaki zarez, svaka reč će stići do ljudi, nema montaže, nema izvinjavanja, nadam se da će sve biti u granicama korektno i da ćemo moći da kažemo sve ono što se nakupilo, što je važno i što ljudi žele da čuju. Ja sam dobio, ili mi smo dobili dosta pitanja, što znači da je veliko interesovanje za vaš rad, pitanja su različita, ali živimo u demokratskoj zemlji i nadam se da ćemo se razumeti. Mi smo se posljednji put videli ovde 21. januara, to je bio onaj post-novogodišnji presing i od tada do danas, nažalost, nismo. Neću da govorim da vas je bilo na drugim medijima, na našem nije, jer drugi su vas možda zvali, mi nismo. Pratili smo zvanične događaje i ja smatram da smo bili aktivni kada je u pitanju gradska vlast. Ono što želim da vam kažem da ćemo danas osnovna tema ili moto ovog razgovora biće pirotski interes. Pirotski interes je mnogo toga što se događa, o tome ćemo kasnije, ali je pirotski interes i budžet, i Tigar Tires, i investicije, i sve ono što na neki način omogućava da se Pirot pomene, evo nas treći, četvrti smo po zaradi, po tome smo ti i ti i tako dalje. Tako da je to jako bitno i ja ću od toga da počnem i da vam, da tako kažem, omogućim da na prvu loptu kažete prvi utisak. Najpre dobar dan i vašim slušalcima i gledalcima, pošto sam razumio da idemo uživo i na YouTube kanalu. Možete samo malo glasnije, puštite glas. Da se čujemo dobro, da se čujemo dobro. Mislim da se dobro čujemo, evo imamo znak da se dobro čujemo. Ja sam uvek bio otvoren za javnost, uvek ću biti. Dakle, na sva pitanja koje novinari imaju i koje novinari postavljaju, bilo da su njihova ili vaša pitanja, bilo da su pitanja gledalca, slušalca, mi odgovaramo. Čak imamo i mail adresu na koju neretko ljudi postavljaju pitanja. I ujutro kada pregledavam poštu, često su ta pitanja na mom stolu, ja ih pročitam i zadužim nekom da na ta pitanja takođe odgovori. Tako da smo bili uvijek otvoreni za javnost. Ja želim da se zahvalim, zaboravio sam Filipu, koji radi direktan prenos. Njegova firma se zove Stream Factory. Vaše komšije, blizanci, su nam pomogli oko još nekih detalja. Slobodan i Filip. Tako je. Sonja i Biljana su u studiju. Ivana je ovde, Beležić je, čao Ivana, Beležić je sva pitanja koje umeđu vremenu stižu i evo ja pozivam naše sugrađane, Piroćance, ma gde bili, da nam se jave, da pošalju pitanja, mi ćemo ih proslediti, Vladan Vasić je prihvatio da razgovaramo dok ne krene na jedan zadatak o kojem ćemo govoriti nešto kasnije. Ajde najprije od toga, sinoć sam gledao po ko zna koji put, i lepo se osjećam kada vidim da smo po zaradama treće, četvrti, da su zarade dobre, ispred nas su, ajde, koja je ispred nas, Beograd, Niš, iza nas je recimo Subotica. Imam druga u Subotici, naš i vaš prijatelj, Mića Čomi, koji kaže da Subotica živi dobro, a mi imamo bolju zaradu od njih. Pa, to je realnost. Bez obzira koliko sam video da ljudi na društvenim mrežama negativno reaguju na ovu vest, što je pomalo čudno za mene, ipak je to realnost. Realnost je da smo mi po prosečnim zaradama u zadnjih 15 godina mnogo napredovali. Za preko 100 mesta smo napredovali prema vrhu tabele, da tako kažem. I za to je zaslužan i Tigar Tires u najvećoj meri, ali i mnogi drugi uspešni preduzetnici i poslodavci koji na teritoriji grada isplaćuju tu zaradu. U Pirotu sigurno imamo 15 i više hiljada zaposlenih, da ne kažem 20, pošto tačan podatak nisam u poslednje vreme dobijao, a u Tiresu radi blizu 4000 ljudi. Dakle, morate da imate još mnogo dobrih zarada da bi stigli takav prosek. E sad, prosek jeste onako kako statistika kaže, neko jede meso, neko jede kupus, u proseku jedemo sarmu. Ja znam da mnogo ljudi imaju i plate ispod proseka,
ali to je naš zadatak da te plate povećavamo. Ja sam često puta pričao da ljudi koji rade u oblasti trgovine, u tekstilnoj industriji i u oblasti medija imaju najmanje prosečne zarade, a da bi to trebalo da se podigne, a da oblasti van privrede, a evo imamo i uspešnog poslodavca, imaju nadprosečne zarade. Ono što je takođe bitno da su firme poput Tigra AD podigle svoje zarade, da uplaćuju porezne doprinose i od tih zarada, kada pogledamo stanje u budžetu, mi imamo izuzetno dobre prihode, što je takođe dokaz da se u Pirotu radi, gradi, da se isplaćuju porezi. Sve je vezano jedno sa drugim i sledeće pitanje moje će biti upravo to, ali pre toga da se vidi da sam se pripremao, Beograd ima 78.198, Novi Sad 57.263, Niš, mi smo na prosečnoj zaradi od 58.839, od zvaničnika iz Tigra Tiresa dobio se informaciju da je prosečna plata u Tiresu oko 1000 evra. Odlično, kapa dole za Tigra Tires. Znači svaki radnik koji se zaposli u Tigra Tiresu, koji prosečno ima 1000 evra, nosi skoro dve prosečne zarade u Srbiji. Ja bih ovdje izuzeo Beograd i Novi Sad, ne zbog toga što je to glavni grad, nego zato što on živi od sektora usluga pre svega i tamo je skoncentrisano sve što se tiče i političke moći, i zdravstvene, ekonomske, tamo nema puno fabrika u Beogradu, dakle ta zarada je iz oblasti van privrede, iz oblasti IT sektora, iz oblasti stranih predstavnika. Ja bih gledao gradove poput Pirota koji žive od industrije. Mi značajno bolje živimo od Jagodine, koja se mnogo reklamira. Imamo 30 i više procenata veću prosečnu zaradu. I mi možemo da kažemo da smo veoma zadovoljni što smo sedište multinacionalne kompanije Tigra Tiresa. On ima veliku zaradu, ali on pokreće dosta poslova. Kao što sam vam više puta rekao, jedno takvo radno mesto u takvoj industriji pokreće tri radna mesta u pratećim industrijama. Ljudi koji tamo žive, vode decu u vrtiću, u škole, kupuju hleb, idu u prodavnice, idu u banke i ta takođe prateća industrija prima zarade na posredan i neposredan način od Tigra Tiresa. Tako da je to veoma bitno da imate jednu jaku industriju, jedan veliki pokretač i zamajac čitave industrije u regionu. Mnogo smo detalja već naučili i zbog toga znamo kada je u pitanju i budžet i svi detalje, ali ću vas samo zamoliti da podsjetimo. Budžet ima 1.816.000, što nije malo, ili 6,19% više nego prošle godine u 16 programa. Ovako, kad pogledate, zadovoljni ste, budžet raste iz godine u godinu, ali raste i ovo o čemu smo, nisam slučajno napravio uvod da mi kažete ovo prvo. Ovo prvo rezultuje ovo drugo. Evo, ja sam vam pripremio, mogu da vam dam plan i ostvarenje... Da, možete mi dati to posle. Plan i ostvarenje prihoda. Tako je. I plan i ostvarenje svih rashoda. Dakle, bukvalno po svakoj poziciji se prati kako mi ono što prihodujemo trošimo. Odlično. I sa kojim procentom. I ako smo ovo uradili za period 1.1. do 31.3., dakle za tromesečje, idealno bi trebalo da bude 25% ostvarenje prihoda, otprilike toliko jasno. Što je u relacijama? Ne, to je idealno, znači 25% za 3 meseca, mi smo, kao što vidite, ostvarili 26,64% ostvarenja prihoda. Od toga za mene najznačajniji prihodi jesu porez na zarade, koji se ostvario idealno sa 25%, a imate negde gde je zaokruženo... Možete kažete cifru, baš me živo interesuje. Šta? Koliko je to u procentima u odnosu? 25% milijardi i 800? Evo, od poreza na zarade smo planirali da ćemo ostvariti 860 miliona dinara za godinu dana, a do sada je uplaćeno 214 miliona dinara. Samo digresija, jeste gledali drugi gradovi gde su, što ste cifre tiče? Ne znam da li možemo da dođemo do ovakvog dokumenta za druge gradove. Okay. Ovo su interni dokumenti, da. Ali evo, na primer, izuzetno dobro ostvarenje jeste naknada za korišćenje gradskog građevinskog zemljišta i naknada za uređenje. To je 62%, 53%, što pokazuje da se u Pirotu gradi. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, imali smo tu neke vanredne prihode i hoću da kažem da smo mi, zbog toga što je COVID bio prisutan tokom prošle godine, strahovali kako ćemo završiti 2020. godinu. To smo strahovali svi, da li ćemo primiti zarade, kako će se to odnositi na ekonomiju, da li mi da planiramo
budžet realno ili malo pesimistički, mi smo 2020. godinu izvrsno završili. Kad ne bi imali COVID, mi bi mogli da se hvalimo zaista da smo, da budemo zadovoljni. A u 2021. smo ušli, ne bih rekao pesimistički, nego oprezno i realno, realistički. I pokazalo se za sada, evo posle 3 meseca, da imamo odlično ostvarenje budžeta, što je svakako dobro. Ako imamo malo veće ostvarenje budžeta, mi ćemo imati rebalans u junu, imat ćemo rebalans u septembru, dodat ćemo novac našim budžetskim korisnicima, dodat ćemo novac za infrastrukturu, uradit ćemo nešto za što nismo imali novac. A ono što je veoma bitno, mi imamo mnogo projekata spremnih. Usvojili smo plan, to ću vas pitam kasnije, plan kapitalnih investicija, da, plan kapitalnih investicija sa preko 200 projekata. Tako da, koliko god imamo novca, imamo gde da ih trošimo, to hoću da kažem. Da. Nismo baš ono, sad, ne znam, zadovoljni, kažemo imamo novac, sad polako da uživamo, ne, nego radimo. Mi smo, evo, kraja marta, početkom aprila, skoro sve javne nabavke raspisali, o tome ćemo pričati. Da. I hoćemo da kvalitetno upravljamo budžetom, da nemamo deficite, da suficite koje stvarujemo, vraćamo budžetskim korisnicima da bi rešavali probleme. To je naš cilj, da rešavamo probleme. Da, o tome ću posebno vas pitam. Gospodine Vasiću, mogu ja ili ne znam ko, čak i vaše komšije, da se slažem ili ne slažem nečim što radite, ali ono što me fascinira, čak vam i predlažem da jednog dana napravite knjigu kako sam pravio budžet. Mislim da je to jako bitno, da je to domaćinski i da to ima svoju svrhu do sada. E sad o nekim stvarima u buduće ću kasnije da vas pitam. Recimo, ja ću dodam tu, tigar taj se budi, tigar, a gde se budi. Evo danas idete makaron, kako se zove moda, idete tamo. Imamo tekstilnu još jednu. Imamo odlične privatnike i o tome ću malo kasnije razgovarati. Imamo, kako ne, ja zbog toga ih hoću da kažem da je Mišelin najvažniji poslodavac, ali ne jedini. Dakle, mi imamo na hiljade preduzetnika i preduzetničkih radnika. Imamo mnogo razvijenu industriju, smatramo da tek možemo da je razvijemo. Ali u odnosu na druge gradove imamo razvijenu industriju i mi prvi put posle 10-15 godina sigurno imamo ljude koje iz drugih gradova dolaze da rade u Pirot. I vi to znate, i po broju zakupljenih nekretnina se to vidi, ljudi dolaze iz Niša, to nikad nije bilo, dolaze iz Aleksinca, čak iz Vranja, imali smo jedno vreme i Subotice. Nije to samo zbog koridora. I on je pokrenuo mnogo veliku priču, imali smo tu i ljude iz Bugarske, i ljude iz Grčke, i tako dalje, nego i zbog Mišelina, ali i zbog protoknih delatnosti. Pa evo, pogledajte samo šta se uradilo na tom zapadnom keju. Kada sam ja polagao kamen temeljac na tom zapadnom keju, ljudi su mi pitali, a što ti kao gradonačelnik polažeš kamen temeljac za neku privatnu investiciju? Zato što sam video da je to deo grada koji će da se razvija i sad tamo imate 3 zgrade, imate Lidl, imate shopping mall. Zato što smo okrenuli pravac razvoja grada na jednu drugu stranu, a i ta stanogradnja pokreće industriju, zapošljava radnike, ta trgovina kao što je Lidl, kao što je Pepco, kao što su, ne znam, Maxi, Roda i tako dalje, zapošljava ljude, taj shopping mall će sutra zaposliti 100 ljudi, makaron će zaposliti 300, 400, daj Bože i 500, Tigar AD zapošljava 1000 ljudi, Mišelin zapošljava 4000 ljudi, ovi mali poslodavci koji između ostalog rade i za Mišelin, kao što je obezbeđenje, kao što je hrana, Italijani snabdevaju hranu, ne znam, špedicija, transport, slobodna zona i tako dalje i tako dalje. Emirolio italijanski, svi oni zapošljavaju, primaju zarade i otvaraju se na taj način druge perspektive i mogućnosti za ovaj grad. Velika rana nam je bio Tigar, ovaj Tigar AD. S obzirom da znamo da je sve krenulo od tuda. Sad, neću da vezujem za jednog čoveka, ali dolazak Vlade Ilića, bolja organizacija, našli su nove artikle, brendovi i tako dalje. I u ovom trenutku može mirnije čovek da uđe u Tigar, a da ga radnici ne napadnu, da ne buduju. Što je takođe jako bitno, ja želim da i to izdvojimo kao jedan detalj koji je važan za našu sredinu. Tigar AD je bio na ivici provale. Tako je. Da ste malo gurnuli Tigar AD u pogrešnom smeru, otišao bi u provaliju i 1000 porodica i radnika bi bilo u velikom problemu. Malo po malo, a pre svega uz intervenciju države, uz veliki napor radnika, uz veliku zaslugu Vlade Ilića i nas koji smo ga podržavali, Tigar AD je sad stabilno preduzeće, imaju 2 miliona eura na računu, što nikad nije bilo u poslednjih 15 godina. Isplaćuju porez na zarade, povezan im je radni staž, imaju dovoljno kupaca i rade. Ono što im je sad potrebno je uspešna privatizacija i mene raduje činjenica da je
premijerka Ana Brnabić lično insistirala, zadužena i više puta u više navrata rekla da će do privatizacije doći kad sazre vreme i kad se nađe dobar kupac, što je izuzetno. Ono što nije dobro, što vjerojatno znate, nije dobro možda za Tiga Radeje, dobro je za njega lično jer je napredovao u karijeri. Vlada Ilić je sad imenovan za pomoćnika ili državnog sekretara, nemojte sad da me uzmete za reč, možda ću pogrešiti, u Ministarstvu unutrašnjih poslova i polako će vjerojatno ovdje da se skloni sa mjesta izvršnog direktora. Mi je rekao dolaze u petak, možda ali što, ono što je bitno, što ja znam, ostaće predsjednik nadzornog odbora. Tako da ćemo i on sa mjesta predsjednika nadzornog odbora, ja sa mjesta gradonačelnika i dalje insistirati da Tigrade ide u dobrom pravcu. 1000 ljudi tamo radi, također direktno, također neposredno, posredno i oko toga se vrti još mnogo veliki broj ljudi. Ja moram da gledam novinara uvek, Juri Sat, ovako. Ima 16 programa. Ja ću da vas zamolim da o nekim, što kaže onaj voja radikal, krucijalnim detaljima kažete koju reč. Kapitalne investicije, mnogo toga smo čuli od vas. Čak neki novinari ponavljaju nešto što ste rekli. Dajte suštinu. Pa evo, reći ću vam šta je zacrtano u ovom budžetu, konkretno. Dakle, prva faza radova na bazenu je, neću da kažem pri kraju, ima još jednog mjeseca dana posla, ali dobro rade. Mi smo već pripremili i u narednih 7 dana, ja mislim da će biti raspisana javna nabavka za sve preostale radove. Ukupna vrednost svih preostalih radova je negde oko 400 milijuna dinara procenjena vrednost. Ja se nadam da će to kroz javnu nabavku da bude niže za nekih 10-20%, nadam se. Pripremljena je javna nabavka, to je ogroman kapitalni projekat za naredne 2-3 godine za naš grad, a imat će pozitivne posljedice u narednih 50 godina sigurno, kao što otvoreni bazen je podigao kvalitet života u gradu. U izvoru smo pri kraju što se tiče vodovodne mreže, pošto tamo uporedno menjamo i vodovodnu mrežu i uvodimo kanalizaciju, zamjena vodovodne mreže je pri kraju, kanalizacija ide svojim tokom, a mi smo rešili da deo izvora, glavne ulice, od skretanja za izvor do tamo njihovog doma kulture asfaltiramo na propisan način ove godine i zato je završena javna nabavka, već je provera ponuđača najboljeg koji je. Branka Radičevića parking, znači iza okruga je tako najzgodnije, iza zgrade u Branku Radičeviću, to dvorište ćemo potpuno srediti i sa aspekta bezbednosti i sa aspekta uređenja, uređuje se parking prostor, tu ćemo sa toplanom menjati i neke toplovodne cevi koji su u problemu i ulaz će biti iz ulice Ćirila i Metodija, iz Petog kongresa bivšeg, ovdje ćemo zatvoriti ovaj ulaz koji neki koriste između okruga i osnovne škole Vuk Karadžić jer je nebezbedan, uglavnom uredit ćemo taj parking. Samo da se osvrnem da uređujemo još nekoliko parkinga, u ulici Save Kovačevića će se uređivati parking će se uređivati kod Solitera, tamo ćemo vaditi cisterne pa urediti parking prostor i taj prostor uopšte i kod tvrđave Kale uređujemo parking prostor, tamo ćemo raditi i elektropunjač. Evo da vam pokažem samo, ide direktan prenos, sve se vidi, dobar je ton, tako da, reakcije su dobre, Ivana, je li tako? Uređivat ćemo, kao što je rekao, i parking prostor u ulici Save Kovačevića, tamo se radi i fasada zgrade u Dragoševoj ulici, očekujemo da polako izvođač pređe i sa prednje strane i strane trga i da ljudi vide kako se to radi. Završit ćemo trg Pirotskih ratnika, od banke i teze uz ove kafiće do Euforije, pored doma vojske. Dakle, to je deo trga, čitavog gradskog trga koji je ostao neuređen, za to smo odredili 36 milijuna dinara. Raspisana je javna nabavka za sanacije klizišta prema Toplom dolu. To smo radili najprije godinu dana projektnu dokumentaciju, imali smo čak i ponavljanje javne nabavke jer se niko nije javio. Uradili smo projektnu dokumentaciju, dobili novac od Republike i radimo sanaciju klizišta, raspisana je javna nabavka, rekonstrukcija ulice Meše Selimovića, vađenje cisterne i uređenje parkinga u ulici Kneza Miloša, uređenje nekoliko ulica u Gnjilanu. Možete mi dati jedan primjerak, tako u elektronskoj? Daću vam, evo ovaj moj. Radi se na obnovi građevinske dozvole u selu Gnjilan u potezu zvano Rovina, inače tamo postoji i nekih 200-300 metara u nekom usponu prema najvišoj tački, prema Sarlahu, gde nema kanalizacije, počela je da se uvodi tamo kanalizacija. Ima negde 12 kuća imaju pravo na kanalizaciju, dosta to će koštati vodovod, ali počeli su i ti radovi.
Za redovno održavanje smo odvojili 40 miliona dinara, dakle to je ukrpljenje udarnih rupa, presvlačenje nekih malih ulica u malom potezu i tako dalje. Nekategorisani putevi, javna nabavka je završena 10 miliona dinara. Pored toga završava se Senjak, dvojište Senjaka, do 20. aprila je rok za asfaltiranje, pošto su drugi radovi završeni. Ulica Predraga Boškovića, tu blizu nas, preko puta Vuka Karadžića je počela, u toku su radovi. Muzej, druga faza nadogradnje, takođe su u toku radovi. I kao što znate, na energetskoj efikasnosti nekih grada su takođe u toku radovi. Znači, to su neke, da kažemo, kapitalne investicije koje su planirane u ovoj godini, a kao što sam rekao, imamo još mnogo projekata. Ako dobijemo više novca, ako imamo bolje stvoreni budžet, radit ćemo još. Još jedna stvar koju, pored ono knjige o budžetu, predlažem, odnosno sasvim kratko recite, a to je da smo uvek bili spremni s projektima. Ja sećam kad smo počeli tu priču o IPA program, imao sam neke prijatelje Bugare, sreli su se sa vama, tad smo bili nekako pioniri. Sad smo razumeli sve to i sad očigledno da ako neko traži, evo projekt, što je jako bitno. Da, mi dosta novca odvajamo za projektnu dokumentaciju. Sad, imate tim koji to radi i kapa dole. Da se setim iz glave, znači radimo projektnu dokumentaciju za zatvorenu pijacu, odnosno za pijacu u Tijabari, za Belu Mačku, za izmeštanje autobuske stanice, za dom za stare, dakle to su sve projekti u toku. Projekti za nadogradnju doma vojske su završeni, za hitnu pomoć, za bazen smo završili. Biće u nastavku jedna faza bolnice, projektna dokumentacija završena, biće raspisana projektna dokumentacija za drugu fazu bolnice. Znači, mnogo projekata radimo. Direkcija nam radi projektnu dokumentaciju za tri doma kulture u selu, ako sad možda pogrešim, čini mi se Izvor, Gnjilan i treći ću pogrešiti. Znači, mnogo projekta dokumentacije radimo. Da, zavisaj tu. Nismo... Za teren, za veštačku travu, tako dalje i tako dalje. Nismo u prilici da stignemo do direktora bolnice, što je naš problem. Reci mi, šta se događa kad je pitanje izgradnje bolnice? Bakar od vas da čujem. Ja ću obići, nisam još obišao izgradnju bolnice, obići ću to, ali koliko dobijam informacije od Milice Golubović, moje pomoćnice, koja je koordinator za saradnju sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima, radovi u bolnici dobro idu. Materijal je stigao, kupole, ne znam, prozori, već šta sve treba da se radi. Radi se o energetskoj sanaciji bolnice, dakle, s poboljšanje energetske efikasnosti, 303 miliona dinara. U drugoj fazi će se raditi unutrašnji radovi, kada mi uradimo projektnu dokumentaciju. Princip Kancelarije za javno ulaganje je da gradovi i opštine snose troškove, odnosno plaćaju izradu projektne dokumentacije. I mi smo odvojili u ovom budžetu 20 miliona dinara. Taj objekat je preko 30.000 kvadrata i procenjuje se da, pošto su to vrlo specifični radovi... Što finansije se zatvori sve? Ne možemo da upoređujemo sa projektovanjem kuće ili vikendice, nego je to projektovanje bolnice sa svim specifičnim instalacijama. Procenjuje se da će nam biti potrebno, tako su nam rekli iz Kancelarije za javno ulaganje, za 30.000 kvadrata, s obzirom da je takva, na primjer, bolnica gde su radili, ne znam, u Smederevu ili Smederevskoj Palanci, koštalo oko 50 miliona dinara projektovanja, mi ćemo to finansirati da bi mogli još milijardu dinara otprilike da se uloži u bolnicu. I potrebno je rešiti energetski blok bolnice, kako će se bolnica grejati, ona je veliki potrošač. Vidimo ovaj panel. Ona je potrošač tokom cele godine, veliki potrošač sanitarne vode i tako dalje. I razgovaramo sa Kancelarijom za javno ulaganje da možda taj energetski blok bolnice bude u buduće pod ingerencijom toplane. Takođe, paralelno pričamo sa Kancelarijom za javno ulaganje da menjamo izvor grejanja u toplani. Gas je odličan izvor, ali on varira sa cenom, da idemo na biomasu, da to je takođe jedan projekat koji ćemo sa njima sređivati ili preko javno-privatnog partnerstva. Takođe sa Kancelarijom za javno ulaganje razgovaramo o rekonstrukciji cevovoda koje spaja najvažnije izvorište Krupac 1 i Krupac 2 sa crpnom stanicom Berilovac. To košta 1.600.000 eura. Ako nam to bude ono finansirali, a ima dobrih najava da će nam to finansirati, to je još jedna velika pomoć države na kvalitetno vodosnabdevanje. I samo još ovo da kažem, građani uopšte trenutno ne primećuju problem sa vodom. Na izvorištu Krupac, zbog topljenja snega, je zamućenje 7 do 8 MTU jedinica. Da nismo uradili crpnu stanicu Berilovac ovako kvalitetno kako smo uradili, imali bi problema sa vodosnabdevanjem. I što bi upozorio za vodu?
sa vodosnabdevanjem u Tijavari. Da, mi u tim situacijama smo radili da, na, da Pazar ima kvalitetnu vodu, prema Tijavari zatvorimo prema mostovima C i, on, i u Tijavari imamo tehničku vodu. Ovo su sve fakti za koje smatram da narod treba da zna, mada vas često čuje. Hitna pomoć. Hitna pomoć je završena, projektna dokumentacija, određena je lokacija, projekat je vredan negde 90 miliona dinara. Čim rešimo da tako način, da tako kažem, iz kog izvora finansirati ćemo raditi hitnu pomoć, onda ćemo raspisati javnu nabavu. Zemljani radovi su pri kraju. Dajte još nešto što niste rekli, a tiče se otvorenog bazena. Ima li, kad bi to trebalo da bude gotovo? Pa ne, ne, to ne možemo da kažemo dok se ne završi javna nabavka. Dobro. Kad će to? Znači, mi smo vrlo pažljivo, evo, skoro 3 meseca, januar, februar, mart, specificirali javnu nabavku da nešto ne bi zaboravili. Tamo je bio problem gde odvoditi vodu kada se bazen ispušta tokom zimskih meseci, šta raditi sa kišnom kanalizacijom, kako podeliti radove na ovaj fitness park i samo sam bazen, da li da odmah predvidimo možda za decu tobogane, odnosno mali akvapark i tako dalje i tako dalje. Zato smo i radili pažljivo javnu nabavku i sad će ona biti raspisana. Ja bih voleo da dobijemo izvođača, ne znamo ko će biti izvođač, ja se nadam da će biti konkurencija velika, jer velika konkurencija... Oj, dobro rade nešto. Velika konkurencija će verovatno smanjiti cenu, voleo bih da konkurencija bude velika i da dobijemo izvođača koji će to moći da uredi za narednih godinu, godinu i po dana. Samo što... Dakle, ambiciozan je rok, godinu, godinu i po dana. Moram da kažem. Ali tamo do negde sledećeg leta ja bih voleo da je već bazen pri kraju ili da možemo se kupamo. Bez obzira što je to objekat ogroman koji će imati pozitivne implikacije narednih desetak i više godina, 20, dugo smo ga čekali i voleo bi da bude već sledeće godine. Da. Zna se, sva javna preduzeća rade dobro, ali sad to sva rade dobro ne podrazumeva da o njima ne govorimo. Nešto, to nije lako. Pogledajte javna preduzeća u drugim gradovima. Kod nas je onako olako sva javna preduzeća rade dobro. Lako rade dobro. To uopšte nije lako. Dakle, u uslovima kada imate možda probleme sa COVID-om, kada treba izaći u susret nekim pravnim licima kao što su ugostitelji da im smanjite naknade za komunalne usluge, za letnje bašte i tako dalje i tako dalje, kada je naplata možda nekad pogoršana i ima mnogo puno problema, a naša preduzeća i dalje radi i funkcionišu dobro zato što smo ih postavili na zdrave osnove i zato što su im planovi realni, zato što im je menadžment dobar i zato što stalno rade na poboljšanju svoje infrastrukture. Zato ona rade dobro. Da. Evo vidim da je juče bili neki gosti, tu ćemo stanovo, razgovarat ćemo s njim. Komunalac standardno dobar, direkcija... Ali, da dodam, bili su gosti iz Belgije, ja sam ih primio i primetio sam kod njih da su pozitivno iznenađeni kako se mi odnosimo prema životnoj sredini. Izgleda da su u Evropi i dalje misle da je, da je ovde, ne da, znam, da, da, da je... Ajde da, okay, ne kažem, da ne kažem loš izraz. Da. Dakle, kad sam ja ispričao šta sve radimo u oblasti vodosnabdevanja, da nam sela imaju kanalizaciju, da nam sela imaju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, da imamo projekat za prečišćavanje otpadnih voda, da imamo deponiju po evropskim standardima, da radimo postrojenje za sekundarnu separaciju otpada, da idemo u primarnu i sekundarnu reciklažu i separaciju otpada, da imamo projekat za kompostanu, da imamo projekat za sanaciju postojećeg smetlišta i tako dalje i tako dalje, da ćemo raditi elektropunjač, da ćemo raditi stanicu za ispitivanje kvaliteta vazduha. Oni jednostavno su ostali bez teksta. Stavite da o tome pričamo dalje. Bacam akcenat sad još koji reč, prosto mi je milo da o tome pričamo, postrojenje za otpadne vode. Time ćemo da zaokružimo i stvarno da se borimo da budemo zeleni grad. E sad koliko zavisi od nas samih i svakodnevna ponašanja, to je na našu dušu. Još nešto novo za postrojenje, sasvim kratko. Pa evo danas, dok mi razgovaramo, u toku je radni sastanak između konsultantske kuće Setek i Vodovoda o postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda. Studija za rad tog postrojenja, feasibility studija, studija izvodljivosti je završena, nama je prezentovana. Znači sve predradnje koje radimo unazad godinu i po dve dana su završene. Očekuje nas poziv iz Ministarstva za građevinu da potpišemo ugovor koji jasno definiše novac i rokove. Prva informacija koja je do nas stigla je po meni negativna, iako može neko da je tumači vrlo pozitivno, da će ministarstvo da preko ministarstva ćemo dobiti dakle 15 miliona evra, od čega je pola poklon, da tako kažem, grant, a pola bi bio kredit. Za mene je 7,5 miliona evra, koliko god je taj kredit
povoljan, a to znači 5 godina grace perioda, 10 godina vraćanja sa vrlo malom kamatnom stopom, nepovoljan. Mi hoćemo da imamo još veći grant i borit ćemo se da imamo grant minimum 70-80%. Ako nam daju grant 70% od 15 miliona eura, 30% kredit, to je već ok priča. A radit će se ne samo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, nego se radi i postrojenje za upravljanje muljem kao ostatak posle prečišćavanja otpadnih voda, poboljšanje mnoge kanalizacione mreže u gradu, otklanjanje nekih nedostataka koji su oni uočili, razdvajanje kišne i fekalne kanalizacije, dakle ima tu mnogo, mnogo posla, ali kažem, cela studija je završena i potrebno je samo da sednemo sa ministarstvom, čekamo njihov poziv jednostavno, da vidimo kakvi su uslovi. U grupi sa nama je još 7 gradova, dakle, izvinjavam se, 8 gradova će iz tog fronta saradnje sa KFE-om raditi postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda.